Šta možemo da radimo dok smo u izolaciji? Izolacija je možda prilika da malo usporimo. Jer kada smo izolovani, kada smo u svoja 4 zida, možda je pravo vreme da malo usporimo i porazmislimo šta sve propuštamo u ovom ubrzanom životu. Ne samo zbog toga što to tako mora i treba. Možemo mnogo toga da uradimo. Sad nam ostaje toliko vremena da možemo da poradimo na sebi. Ovakve situacije kao što je izolacija mogu da probude našu kreativnost. Možemo više vremena da posvetimo deci, njihovom učenju, njihovim malim, nestašnim i radoznajnim karakterima. I sve to može da bude jako kreativno. Nema prave škole, ali ima škole online. Provodite što više vremena sa njima kroz igru i vašu kreativnost učenje će im svakako biti lakše. Nađimo sebi neki hobi. Mogli bi koju slagalicu složiti zabavno i praviti je izazov, složiti puzle sa što više delova. Na početku malo nerviranja i odustajanja, ali kad se uđe u štos, nema prekida. Pogledajte neki film, pročitajte neku zanimljivu knjigu. Humor koji svima prija, čak neku staru humorističku seriju poput Alfa ili Prijatelja. Drage dame, ovo je prilika i vreme koje imamo posvetimo sebi i nezi kože, odnosno nezi lica i tela. Na primjer, isprobajte koju masku napraviti u kućnoj radinosti od sastojka koji imate u kući. Možda će prirodna krema, magija, pčele održati vaše lice lepšim i svežim. Drugi dan napravite masku za kosu. Našminkajte se onako kako ste vi to oduvek htele, onako samo za sebe. Lepi negovane u izolaciji, zašto da ne? Napunite kadu tople vode i uživajte. U zdravom telu zdrav duh. Vežbaj sad i ti. I nije ceo svet stao ako ne možemo u teretanu ići, nije teško. U svom domu improvizujte teretanu kako bismo poradili na sebi i svome telu. Radite vežbe koje biste inače radili u teretani. Pokušajte da pratite vežbače s TV-a. Iznenađite se koliko su u stvari. Koliko nemate tegova, uzmite 2 flaše od 1 litra. Napunite ih vodom i to nek vam budu tegovi. Svijet vam se garantuje. Iskoristite mobilni telefon i računare kao društvene mreže. Pozovite više prijatelja odjednom. Razgovarajte sa njima što više. Čak više nego preko društvenih mreža. Napravite sami svoju neku grupu. Razmenite recepte, savete. Razmenite iskustva sa drugim članovima. U svom dvorištu na terasi posadite cvijeće. Ne zaboravite da budete heroji. Spasite nečije živote, ostanete kod kuće. Kada kriza prođe, bit ćete ponosni na sebe što ste jako u izolaciji u stvari činili dobro stvari za druge. I na kraju, svaka kriza može da bude neki novi reset, neko novo otkrivenje, neko novo upoznavanje sebe i svojih najbližih. Posmatrajte to sa vedrije, empatičnije strane i lakše ćete proći kroz nju.